Dame i gospodo, pored svih zvijezda koje večeras prate OTV Valentino, izuzetno mi je čast da pozdravim prvenstveno čovjeka i instituciju, ja ću reći instituciju Bosne i Hercegovine koja prati našu večerašnju kafonsko večer, zvijezdu čitavog Balkana, čovjeka koji jednostavno puni sve moguće dvorane, stadione gdje god dođe. Dame i gospodo, zamolit ću jedan veliki aplauz za čovjeka koji je upravo sada na vezi, a on je, dame i gospodo, Halid Bešlić. Gospodine Halide, zaista mi je drago, počastvovan sam što večeras pratite našu kafansku večer. Kako ste? Jeste mi dobro? Dobro je ovako, kako? Kuća, posao, kuća, posao. Jednostavno, živim na distanci. Ali dobro je, tu sam. Evo, zato ste vi sad putem Viber video poziva zajedno sa nama. Ta distanca još uvijek malo postoji. Kako ste mi vi ovako? Je sve u redu, sve u najboljem redu, je li tako? Za sada je sve u najboljem redu što se tiče korone, što je najvažnije, i dosta sam uspio da se izvučem, ne znam dok će ovo trajati. Dobro je, šta ću, jednostavno se pridržavamo, ne radim ništa već godinu dana, nisam, ja je zaboravio pjevati, kada sam bio bivši pjevač. Kaman, nema sve. Drago nam je da nas večeras pratite, evo i Jana i Crni si naravno zajedno sa nama u studiju i zaista nam je drago što evo večeras imamo tako veliko uključenje. Pa prvo da pozdravim Janu i Crnoga, posebno Jana, imamo, ja smo Jana prijatelji odavno, dakle, malo smo sudbinski vezani, to će vam Jana to bolje ispričati. Njeni početci su bili vezani za mene, slučajno tako bilo. A kad smo se družili, imali smo na nesreću nije na vrijeme taj urađen duet. Nije on prošao, ali neki dan sam slušao tu pjesmu, taj duet, nevjerojatno je to dobra pjesma. Ja tek sad vidim, a eto šta ja znam, nismo je gurali, nismo je forsirali, ali eto Jana i njen suprug su moji prijatelji dugogodišnji i Crnoga poznajem iz naših muzičkih Jeli Halide, a mene ono ko, narodski, a ko, ono kao Jana, ja sam, a ko ti, jel? Dobro, ti si bio dječak kad mi Bravo. Ti si tek narastao, polako. Znaš, je se sećaš, dobri moj, i legendo naše, ja ću ovako reći, bez ikakvog ustručavanja, s poštovanjem i drago mi je, izuzetno mi je drago što se ti večeras javio. Ne samo zbog TV Valentina, već uopšte zbog gledalaca, zbog mene Jane, jer ti si jedna legenda koja kruži na Balkanu, nema te nacionalnosti koja te ne voli, da si živi zdrav 100 godina. Razumeš? Čekaj, nisam završio, čekaj bre. Je se sećaš gdje smo se prvi put sreli? U Minhenu, ali ne kod naših prijatelja, već kod Draška pre jedno 20 godina ja sam snimio prvi album Stoću čaša i zajedno smo, Toma Gligorić nas uvalio, jel da gostujemo, ja sad srećam s Halidom Bešlićem, znaš? Je sećaš? Sjećam, meni je u glavi bilo da je to u Frankfurtu bilo, da što je bilo u Minhenu. To je bilo u Minhenu, ja sam te pitao, jeli, kolega Halida, legendo moja, mogu li da snimim nekad, a tad nije cover, cover, ja ne znam nikako se izgovara, ja sam ti sa sela čovjek, nisam znao, rekao, da li mogu Tri sam ruže i tvoju pesmu što sam malo prepevao, rekao da snimim, ti si rekao, samo pitaj ko je pisao, nikakav problem, razumeš? I eto kakva koincidencija, evo večera sam pevao. Bravo. Halide, ja ću vas zamoliti, zaista želim da čujem i Janu i zaista i na taj duet od ranije. Znam da imate strašnu pjesmu, ali bi volio i da čujem tu povezanost Jana i Halid Bešlić. Halide, moj dragi, dobroveče, šaljem poljubac ovako od srca. Ne znam kako da krenem, ja stvarno kad sam te videla ovako na ekranu počelo srce onako da mi drhti i da lupa, kao da je trema neka ili možda od radosti, od svega ovog. Ono što želim da kažem jeste da se desila situacija u Minhenu u diskoteci Dijamant, da je naš kralj Halid Bešlić pevao. Ivan i ja smo bili u ozbiljnoj vezi do nekle. Ozbiljno, neozbiljno. Pa nikad nije se baš znalo da li ćemo ostati ili nećemo zajedno. Naš kralj je otpevao, napravio pauzu i mene je pozvao gazda da ja otpevam nekoliko pesama. Moj dragi Halid Bešlić uzima mikrofon i ovako kaže: dobroveče, dragi moji, ponovo sam ja tu sa vama. Ja ne znam ko je ova devojka,
ali ona ako bude nešto snimila, ona će biti velika zvezda. Evo ja pričam i tako i jeste, dame i gospodo. Tako je bilo. Ja moram da ustanem ovako i da pošaljem poljubac. Također, a to se zove sudbina. Sudbina, da. Ja imam isto par momenta u svom životu, dane koje zovem sudbina. Tako je, i moramo da obnovimo našu zajedničku pesmu. Ja sam ponosna, bez obzira što ona nije se nešto, Bog zna kako, proslavila, ali ja sam počastvovana, presrećena u tom momentu bila i dan danas što imam duet za sebe i za svoje fanove i to za cijel život. Dame i gospodo. Također, ja sam neki dan, Jano, ja sam neki dan slušao tu pjesmu i nekako mi došla, pa rekao, vidi, ovo je dobra pjesma, nisam, tako je, nekako smo snimili u nevrijeme, sve je uspjelo. Šta sam puta jela tuđe mrvice, šta me puta pogodiše u srce. Tako nešto, možemo da je ponovimo. Halide, možda je danas sudbina da evo... Kako repete? Samo da znaš da je za tugu kraj moja ljubavi. Evo mene, pokraj tebe. Kako da nam duša ozdravi? Da nam duša ozdravi, bravo! Samo da znaš da je ljubav, kako ne veše? Šta sam puta jela tuđe mrvice. Ili imaš tekst? Imam. Sad ćemo da nađemo. Ne mogu, ja sam melodijski se zaborio sad, ali ćemo da je obnovimo, pa ćemo je... Hoćemo, tako je. Da je malo ucrtimo. Hoću samo da se... Malo je teška pjesma. Mogu li samo sekundu da uhvatim vašeg vremena i naravno Janinog, evo večeras u našoj emisiji. Godina je 2006. Mislim 2006-2007. Diskoteka Valentino otvara svoje kapacitete u punom sjaju. I pazite sad ovo. Dešava se koncert Halid Bešlić i Jana u jednoj noći. Znate šta je to tad bilo za Bosnu i Hercegovinu? I pazite sad, ja sam bio klinjo, mali i danas jesam, a sad sam samo malo veći. Ostao sam u tim gabaritima. I dešava se situacija Halid Bešlić i Jana u jednoj noći u diskoteci Valentino. Nikada veća postignuta posjećenost nije niti danas bila. Kolone vozila su bile pa neki kilometar, 3, 4, 5 da večeras, odnosno da u toj noći budu ljudi u diskoteci Valentino. Ne znam da li se sjećate, ali u jednoj noći ste bili zajedno s Janom. To je bilo nešto čarobno. Sjećam jer sam bio do duše, bio sam dosta puta u diskoteci Valentino, ali ta noć je bila jedna od posebnih. Drago mi je. Dame i gospodo, Halid Bešlić večeras. Veliko hvala. Ljubimo te, Halide, pozdrav za porodicu. Kaže, veliki pozdrav ide za našeg Halida i drago mi je, znam da je Jani itekako drago da je večeras. Ja se tresim, iskreno. Dugo smo ni vidjeli ni čuli, ali evo još jedan veliki pozdrav za našu legendu i šta da kažem. Halide, mnogo te volim. Nije tu samo u pitanju da kaže da neko kaže ima mnogo hitova iza sebe, mnogo pesama, već tu je neka ljudskost i poštovanje njega kao lika, kao čoveka, kao karakternu osobinu. Znači imamo mi dosta pevača koji ima hitova iza sebe, možda da kažem i više, ali njega prvenstveno ceo Balkan kao čoveka prvo ceni, a onda njegovo pevanje i njegove gomili pesama. Bravo. Dame i gospodo, Halid Bešlić večeras je zajedno sa nama.